Добродошли на канал Маша Плейс. Я це Маша Плейс, а далі ще поново іграти Brookhaven. Так, куди оставите єдам великий лайк і субскрайб. А ми се сада бацамо на відео. Люди, дали видите нещо чудно у Brookhaven-у? Зато што я видим, дали видите што се овде налази? Налази се два гроба и налази се овај ковчег. Шта мислите? Дали можда има нечега унутра? Не бих рекла. Питам се дали и остали Brookhaven... О, гледайте, зашто је дрвеће жуто и браун и наранджасто? Шта је ово? О чему се овде ради? У, гледайте! На ovom krovu ima kao neka strašna bundeva i tamo isto. O, šta je ovo? A gledajte šta ovde piše. Piše Happy Halloween, šta je ovo? Okej, mislim da ovo kao neki event za noć i vešica. Iskreno delo je jako zanimljivo. Ovde možemo dobiti neko vozilo. Da li želite da se ja i Ultras u sledećem videu takmičimo? Ko će skupiti više ovih slatkiša i ko će dobiti bolje vozilo? Ukoliko želite, obavezno napišite dole u komentarima. Ljudi, da li ste vi probali ovaj event? Meni se jako dopada, tako da sam 100% sigurna da ću ga igrati u narednom videu. O, šta je ovo? O, neka limuzina. Gde ova limuzina ide? Da li to ide prema Ultrasovi u mojej kući? Šta limuzina traži ovde? Da li se to neko novi doseljuje u Brookhaven? Moram negde da se sakrijem. I da vidimo o čemu se ovde radi, zato što mi ovaj auto deluje jako sumljivo i sve ovo mi nešto ne deluje kako treba, tako da uzet ću svoj čuveni dvogled i gledat ću šta se ovde dešava. Okej, uzela sam svoj čuveni dvogled, pa hajde da vidimo o čemu se ovde radi. Okej, vozač otvara vrata, ili bodyguard, ili... O! Ljudi? Šta? Ova osoba podsjećala nekoga. Šta? Ja ovde moram da čekam 2 godine dok ti otvoriš vrata. Izvinjavam se, gospođo, da se nije ponovilo. Šta? Ha? Maša Plejs, šta je sve ovo? Ćao, Ultrase, korak dalje ne prilazi. Imaš limuzinu Butlera? Pa zašto ja ne znam za ovo, Maša Plejs? Pa ti si poznata, pa i Maša Plejs jesi, ali... Zašto? Okej, Maša, pa tvoj Butler me kaže da se pomerim. I ovo? Šta? Ultrase, ma ko je ovo? Ovo nije Maša Plejs, pa ja sam Maša Plejs. Pomeri se! Ma ja sam Maša Plejs, ona nije Maša Plejs, ne lupaj gluposti, valjda znaš kako tvoja devojka izgleda. Pa evo, valjda ona kaže da je ona Maša Plejs, ko si... Ne, ja sam Maša Plejs, ja ne znam što ona izmišlja, ali ovo definitivno nije Maša Plejs, pa valjda se vidi da je totalno drugačija od mene, ja čak i ne volim ovakvu nijansu roze boja, svašta. Ko je od vas ona Maša Plejs? Ultrase, samo beži unutra, hajde! Da, dobro! Ko si ti i šta radiš ovde uopšte? Ma, šta? Imaš ti mene da pitaš, ja ovde živim celi svoj život. O, ja ovde živim celi svoj život kada sam se doselila ovde. Kako su ovo gluposti? Zašto se praviš da si ti, ja, kada ti nisi Maša Plejs? Ja sam poznata, imam 200k pregleda. Ti? Ti 200.000 pregleda gde? Na YouTube-u? I to na TikToku, želim to da vidim. O, šta je, šta je ovo? Ali ovo nije moj TikTok profil. Gledajte, ovaj video ima čak 200.000 pregleda, ali to nisam ja. Ali, pa to je moj video sa YouTube-a, samo si uzela isečak i stavila si ga na TikTok, to nije u redu, zašto mi kradeš kontent? Haha, naravno da nisi, ja sam prava. A ti nisi, nema lupati gluposti, to si skelala sa mog YouTube kanala i sada svima fejkaš da si ti Maša Plejs. Da li si došla ovde da me provociraš? Zašto ste kupili istu kuću kao moju? Haha, vidimo se gubitnice? Ne. Stani, ti nigde ne ideš dok mi ne budeš objasnila o čemu se ovde radi. Da li si ti to zaključila vrata? Ej, otključuj vrata iste sekunde. Hej? Šta je bilo sada? Miči se. Zašto bih se pomerila odavde? Idi dole, ne želim. Želim da uđem i da pričam sa njom. Kako se usuđuješ? Šta kako se usuđujem? Ona me kopira. Zamisli da tebe neko kopira da izgleda isto kao...
kao ti zvaću policiju? Odakle tebi uopšte pravo da zoveš policiju? Na privatnom si posedu? Zadnje upozorenje? Dobro, idem odavde, znači, ne mogu verovati da mi ovo rade, kako mogu da me kopiraju, to nije u redu. Zar nije to kažnjivo, bukvalno, ništa mi nije jasno, još su kupili kuću pored moje. Ko si za ti? Utre se, to sam ja, Maša Place. Ali ona tamo je Maša Place. Da li je i tebe ono, manula? Možda. Utra se, ja sam Maša Place i očigledam da sam to ja. Mislim, pogledaj me samo. Ali Mašo, ništa mi nije jasno, ko je ona? Ni meni ništa nije jasno. Pa šta ti je rekla? Pa Mašo, šta je ona? Manekenka, pevačica? Ma ne, kao je tiktokerka. A, tiktokerka? Da. Pa šta radi, kopira tvoje videe? Da, kopira moje videe i to baš kopira moje videe. Čekaj, ona kači tvoje istričke na TikTok? Da, upravo tako. Ima mnogo, mnogo pregleda. Mašo, moramo da se na telefon i da vidimo čemu se radi. A, Mašo, pa on ima mnogo pratioca. Naravno da ima, Ultrase. I ona se pretvara da si ti. Da, pretvara se da sam to i ja. I svi u komentarima veruju i kažu, hej, Mašo, kad će nam i video i slično. Da, znam što je najgore, svi misle da je to ona. I misle da je sada došla u Brook Heaven, da i ove ljude ubedi da je... Molim? Sjedi ovde. Da? Vidi šta je napisano na TikToku. Šta? Večeras je njen tajni meetup u Brook Heaven školi. U Brook Heaven školi, šta? I da li znaš koliko košta karta? Ne. 15.000 robuksa. 15.000 robuksa, šta? I kaže da je to samo za specijalne fanove i da je sve karte već prodala. Pa Mašo, ne prevarant! Ali ja pravim besplatne mitinge, pa šta je ovo? A, sad mi je sve jasno. Oni želi da skemuje moje fanove, a oni ne znaju da je to u stvari skem. Mašo, šta možemo da radimo? Oh, ne znam, najbolje bi bilo možda te razotkrijemo i da svima pokažemo da ona nije prava Maša Place, već sam ja. Da, ali kako kada već svi veruju i svi u komentarima pišu, hej Mašo, kad će video i slično? Ultrase, nešto mi je palo na pamet. Šta Maša Place? Moramo da je špioniramo. Misliš? Da, zato što mora napraviti neku grešku, mora napraviti nešto što jednostavno ne liči na mene. Place, misliš da treba da ih špioniramo? Da, mislim da trebamo da ih špioniramo. Ali kako kad ne možemo dođemo u kuću? Možda je kuća sada otključena? Ne verujem, Maša Place, ovaj čovjek je rekao da će zvati policiju. Okej, samo ćemo se šunjati. Ali ne, odakle Maša Place greška? Odakle? Moramo odavde, dođe ovde. O, okej. Onda odavde. Dobro. I ako skočimo, možda ćemo preživjeti. Okej. Dobro. Maša Place. Da, Ultrase. Imaš dvogled? Da, imam. Pogledaj, ona je na bazenu. U redu. Okej, da, vidim je. Maša, moramo prići bliže, dođe ovde. Maša Place, prati me. U redu. Ne sme niko da nas vidi. Niko ne sme da nas vidi, Ultrase. Ući ćemo ovde. Okej. Brzo, brzo, dok je u bazenu, skoči ovde. O, u redu. A, šta kaže? Pozdrav svima, kupam se u bazenu. U bazenu se kupa. Šta, da li on to snima live i fejka da sam to ja? Ali ti ne snimaš takve videe, kako ljudi ne znaju da ovo nije istina? Ja ne snimam video u bazenu, kako su ovo gluposti? Ja snimam samo Roblox videe. Maš, ona žele tebi da uništi život. Definitivno žele da mi uništi život ili možda ima neki drugi motiv. Izlazi. O, hajde vidimo. Butleru nosi piće. Da, Butleru nosi piće. Hajde da vidimo. Šta je ovo, gospođo, izvolite? O? Da li joj se piće ne sviđa? Ja sam tražila hladno. Maša, ona je jako bezobrazna. Jako je bezobrazna. Ja nikada ne bih ovo radila. Ja nikada ne bih bila tako bezobrazna prema nekome. Žao mi je. Naravno da da. Ja sam što da kaže, Maša, pa je se ovo jako žalostno. Znaš što tako plače? On plače! Donesi novo. Donesi novo? On mora da napravi Maša novo piće. Mora. Rekla mu je šta kmečiš. Maša, on je otišao. Da, Ultrase, ovo ti je dovoljan znak da ovo nisam ja, zar ne? Pa jest, ali kako da dokažemo ljudima da to nisi ti? Nemam predstave, previše je ubedljiva. Mašo, uzet ću kameru i snimat ću sve ovo. Uzet ćeš kameru i snimat ćeš... Šta? Šta se dogodilo? Maša, Place, pa mi smo banovani. Da, šta? Kako su znali? Nemam pojma, možda da su imali kamere. Ovo je posljednje upozorenje ili zovem policiju. Okej, idemo, Maša, pusti ga. U redu, nećemo se više
pojaviti ovde? Mašo, kako su znali? Nemam pojma, sigurno su imali sigurnosne kamere, pa nas je njihov security video. Mašo, ali treba će nam dokazi, morat ćemo danas da ih pratimo ceo dan. Da! Ali nemamo mnogo vremena, Mašo, please. Nemamo, uopšte nemamo dovoljno vremena. Miting je baš uskoro. Za par sati, Mašo, please. Da, za par sati. Kako možemo izaći bilo kakav dokaz u tom vremenskom periodu? Ništa, uzet ćemo tvogled i kameru i čekat ćemo da urade bilo koji potez i snimit ćemo i svi će znati pravu istinu. Da, upravo si, to je jako dobra ideja. Mašo, please, ako ćemo da ih špioniramo, moramo da se pretvorimo neke detektive, tako da moramo da promenimo garderobu. Da, upravo si, ne možemo izgledati ovako. E pa okej, okay, ja ću prvi. Okej. Okay. E pa Mašo, please, mi smo se napravili detektivi i imam kameru i mi ćemo njih da razotkrijemo. E, tako, ultra se... Vidi, čini, negde idu. O, negde idu, šta? Izlazi napolje. Neću. Da vidimo, otvaraju vrata, ona ulazi. Mašo, trči ovde! Misliš? Brzo, ultra se, hajde uzmemo naš auto. O, dobar auto, ultra se izgleda jako fake. Misliš? Da. Pravi se luda, Mašo, please. Naravno da ću da se pravim luda, nikada nas neće izvaliti. Samo nemoj budeš previše blizu, možda budu videli da ih kao neki auto prati ili šta već. Istina. Mašo, pa on vozi kao ludak, vidi ga i pratit ćemo ga. Okej. Okay. A gde oni to idu, Mašo, do grada? Da. A? O, šta? Na aerodrom? Na aerodrom? Šta traže na aerodrom? Mašo, ipak idu u kafić. Da, vidim, idu u kafić. Budi tiha, Mašo. Možda ste samo parkirali tu? Čekaj, Mašo, da prođe, stani. Okej. Okay. 3, 4, pa sad, brzo, gde ćemo da ekspioniramo? Ovde? Da. Ne, Mašo, ovde? imam ideju. Slušam. Samo ćemo dođemo u kafić i da sedemo tamo na kraj. Ovdje niko neće ništa da zna. Nadam se da neće. Gde da sedemo? Ultra se tu, da. Pravi se luda. Pravit će se luda. O, čao Mašo, please. Ne verujem. Ali to nisam ja, šta? Kako je ona poverovala? Šta želiš danas da pojedeš? Pa, su oni ludi, kakve gluposti? Da verujem da se ovo dešava, Mašo, please. Moja omiljeno, znači palačinke prelivene čokoladom. Da, to jeste moja omiljeno. Često jedem ovde, tako da... Ko... A? Ne? Molim? Ali to jeste moje omiljeno. Ništa mi Mašo nije jasno, šta ona pokušava? Nemam pojma. Pa, to je tvoje omiljeno. Kolač sa glistama? Kolač sa glistama? Fuj, šta? Ko to još jede? Šta se buniš? Mislim, okej. Kako mene mogu pomešati sa ovom jako lošom kopijom? Zašto svi misle da sam ovo ja? Da li stvarno toliko liči na Mašo, please? Vidiš šta je kaže, to nosi šta gledaš. Da, jako se loše ophodi prema njoj. Ultra se, da li snimaš? Mašo, upravo si, ali... Brzo, ultra se, snimaj! Okej, izvini, aman, jel si luda? Pogledaj kako se ophodi loše prema njoj. Ultra se, čučni ili nešto da budeš malo sumnjiv? E, tako, ultra se da, snimaj odatle, sad te neće izvaliti. O, Bože, šta se dešava sa Mašom? Jao, pa to nije Mašo, jao, kako može uopšte pomisliti, kao da me ne poznaje. Nikada nije to jela. Da, ja se pitam, šta je to kolač sa glistama, jako sam zbunjena. To nijedna normalna osoba ne može jesti, mislim da se samo želi iživljavati na drugim ljudima. Bljak, odakle mi uopšte gliste? Upravo tako, odakle uopšte gliste? Sigurno će stata terati da ide da kopa gliste po dvorištu ili nešto, kako je samo bezobrazna i zla. Gospođa, vi šta biste želi da pojedete? Ništa, ja ću samo jednu čašu vode ako može. Nadam se da nije izvedela, da sam to ja, čak sam i promenila glas. O, može naravno, super. Maša, please, sve snimam bez brige. Bravo, ultra se, bravo. Čak sam snimio kako se ophodi loše prema kelneru ovom njenom bodyguardu upravo. A, bravo, ultra se. Ljudi, vidite šta jedem, da li ona live-uje i pokazuje ljudima kolač sa glistama? Ovo totalno nije u redu, zato što ja to nikada ne bih jela u životu. Kolač sa glistama, oh my god. Odavde osjećam smrad. Bukvalno su gliste ispečene sa kolačem. Šta? Ona to želi da me sabotira, da li ona to želi da mi oduzme fanove? Ako ovako nastavi, ostaće bez fanova.
Konobarice, da li si te pitala da smrdi? Oh my god, koliko je samo zla. Nikada nisam videla zlobniju osobu od nje. Prelep je kolač. Gospođo, je li mogu sesti? Noge me bole. Ne? Šta? Zašto mu ne bi dozvolila da sedne? Ne upadaj u live. Oh my god, ovo je toliko ružno i toliko zlo. Tako da to je to, ljudi. Vidimo se posle. Ok, hvala Bogu pa je završilo ovaj live, zato što ne bih žalila da me toliko puno ljudi gleda i da pomisla da jede gliste. Ali pitan se koji su to uopšte fanovi koji prate fake Mašu Place. Alo ti? O, da li misli na mene? O, da li me možda izvalila? O, kako može da me izvali? Dolazi ovamo, a ljudi mislila je na konobaricu, ali još uvek se jako ružno obratila. Šta, izvini Mašo, ja, pa to nisam ja, svi plaču zbog nje. Znaš koliko ovo fuj, samo radi svoj posao, pa naravno da je fuj, ko bi još to voleo? Namjerno je tražilo to, samo da bi joj rekla da je užasno. Ovo nije Maša Place. Ljudi, ja se nikad ovako ne bih ponašala. Oh, ajde zdravo. Ok, oni odlaze odavde. Ultra se brzo, brzo. Ajde Maša, brzo, brzo. Ajde Ultra se brzo, moramo da ih pratimo. Maša, pa šta misle da to rade? Ne znam, stoje ispred aerodroma, možda neke žele da idu. Maša, traći još sve, traći. Brzo, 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 brzo. Gledaj koliko daleko smo ostavili auto, da li smo normalni. Maša, brzo, moramo da ih stignemo. Moramo da ih stignemo što pre, hajde. Maša, vozi, vozi, vozi. Okej, Ultra se krećem. Ali vozi polako. O da, moram se šunjati. Gde sada idu? Ne znam. Tu je izlaz iz Brookhavena? Šta? Aj, hajde da skratimo put. E, stakli su tu, stakli! O ne, oni dolaze baš ovde. Šta maš rade ovde? Ne znam, Ultra se. Brzo uzeću svoju kameru. Brzo, Ultra se. Budi tiha, Maša Place. Okej, Ultra se. Kupila sam privatan avion, ali to nije njen avion. Kako su ovo gluposti? Maš, ona se folira i izmišlja neke situacije. Nastavite da mi donirate i gla... O, ona ubeđuje ljude da je kupila avion od para svojih fanova. Ovo toliko nije u redu. Volim vas. Pa oni lažu i uzimaju. Maš, vidi ovo! Šta? Security dolazi. O, security? I šta vi radite? Bežite odavde, zvaću policiju. Bože! O, daj su oni to, otišli Ultra se, ne vidim ih. O, otišli su. Sve sam snimio. Gospodine, gospodine, da li je ovo njihova avion, da li su oni kupili avion, molim vas, moram da vas snimim. Da, kupili su, a nisu kupili avion. A nisu kupili avion. Znači, vi samo čuvate ovaj avion i oni su htjeli da ga iskoriste za njihov fake video, zar ne gospodine? Znači, oni lažu, zar ne? Bože, imamo još jedan dokaz, sada imamo dva dokaza da to nisam ja. Tako je, hvala gospodine. Hvala vam gospodine puno, vidimo se. Prijatno gospodine. Prijatno. Saša, pa gde su sada? O, eno im ga auto, nisu daleko otišli. Da li su oni to nalazi ispred salona? Salona? Da, evo izlaze, Ultra se, stani, crveno svetlo, crveno svetlo. Kasno. O, okej, dobro, stani tu iza njihovog automobila. Dobar dan, zdravo Mašo Place, čao Mašo, jao, oni misle sam to ja. Ah, ne, hoće crnu kosu, ja crnu kosu. Pa kako se ovo gluposti, ja volim roze kosu, nikad je ne bih menjala, hoće da budem slender. Ali ti voliš roze? Ali Mašo, pa ti mrziš slendere, šta je ovo? Pa znam, ja mrzim slendere, oh my god, nikad u životu ne bih žela da budem slender. Ja sam vas pitala nešto, o, kako je samo zla i kako samo arogantno odgovara ljudima. Maša, pravo ga ćete mrzati ceo Brookhaven. Ako ovako nastavi, stvarno će me celi Brookhaven mrzati. Kako da objasnim svima da to nisam ja? Maša, pa možemo da uđemo unutra, niko ne zna da smo to mi. Da, upravo tako. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Sešćemo ovde. Sačekat ćemo da gospođi se završe. Tako, tako je. U redu, Ultra se sjeli smo, hajde vidimo šta se ovdje dešava. Maša, farbaju kosu u crno. O ne, farbaju kosu u crno. Okej, sređuju kosu, prave neku frizuru. O, oni znaju da prave tako lepe frizure, uvek idem kod njih. Da, ovo mi je omiljeni salon, najbolje frizure znaju da prave. O, o, šta je s kosom? O moj Bože. Šta je ovo? O moj Bože, Maša, please. Jao, izvinite, o ne, o ne. Ma gde vam je šef, molim vas?
Oh my god, bukvalno mogu da dobiju otkaz, sredi mi kosu odmah. Tako se ponaša zlo. Da, tako se ponaša zlo i tako se ponaša arogantno prema svima. Jednostavno je ne mogu podneti. Ovo uopšte nije kopija mene. Da, po izgledu jeste kopija mene, ali po ponašanju uopšte nije ista kao ja. Ja, koliko ste užasne, ne treba čovjek ni da vam plati, mrzim vas, oh my bože. O ne, gledaj, one plaču, tako bih sad utešila, ali ne smem. Istina, Maša, prate me brzo. Okej, ultra se vamo brzo. Ne znam kako nas još uvijek nisu izvalili da ih špioniramo. Gde oni to idu? O! Stoji to, Maša, gledaj sad. O, ajde, vidimo. Snima TikTok. Šta? Ćao, ljudi! Ćao, ljudi! Šta ona to radi? Opet snima TikTok. Mrzim roze boju, ne! Roze boja je najlepša boja ikada! Ali ništa mi nije jasno. Budite slenderi, ne! Nikada nemojte biti slenderi! Da li će Maša Blaze zaista biti slenderi? Ne! Moji fanovi slenderi! Vidimo se na meetupu, a moj bo... O ne, ovo je totalna katastrofa! Moramo je pod hitno zaustaviti pre nego što bude bilo previše kasno. Šaljem vam poljubac, o moj poljubac. A, ona nekom da šalje poljubac? Ne znam gde sada mogu ići, o... Ne znam, Maša Blaze, ali ovo ponašanje je jako užasno. Jako užasno ponašanje, ne želim da niko misle da sam ovo ja. Ali Maša, već svi misle i već te mrzi pola grada. Pa ne želim da mi iko mrzi. Salon u koji ide me mrzi. Konobarica koju obožava me mrzi. Pa šta je sledeće? Uništit će mi odnose sa svim ljudima koje imam u životu. Ne znam, Maša Blaze, ovo mora da prestane. Ovo mora da prestane. Želim da znam koji je njen plan i šta se sve dogodilo pre ovoga da bi me ona kopirala. O? O, šta je ovo? Samo su se vratili kuće. Da li to i obijemo vrata ako su zaključana? Apsolutno da, Maša Blaze. Moramo saznati šta se krije iz ovoga. Okej, bravo, Ultrase. Tiho. Maša, ona je ovde. Gde? Evo je ovde. Okej, da, sve je spremno. Za meetup? Večera se kandidujem za predsednika. Predsednika čega? Pa vero dobro, Kevena. Skupila sam glasove. Ali kako je skupila Maša sve te glasove? Ne znam, ko bi glasao za nju kada se užasno ponaša prema svakoj živoj osobi ovde? Da, mi se mi nije jasno. One moje naivčine šalju robukse i glasaju. O moj bože! Šta? Čup, ona je jako zla. Ona je jako zla, nikada nisam videla ovoliko zlu osobu. Kupila sam sve glasove i to robuksima! Kako smo dobro radili ovaj posao? Ne mogu da verujem, Maša Blaze. Ali još uvijek mi nije jasno zašto liči na mene. Kako neko može izgledati isto kao ja, nije mi jasno. Sigurno što neka šminka ili tako nešto. Čak sam morala i da se operišem, još sam trošila pare na sve to da bi ličilo na Maša Blaze, molim! Šta? Maša, imamo dovoljno materijala, bežimo odavde. Imamo dovoljno materijala, hajde brzo, bežimo odavde, Ultrase. Sada ćemo je razotkriti 100%. Moramo, Maša Blaze, sve... Moramo, ovo nije u redu. Želi da ukrade novac od ljudi, želi da skupi još glasova i želi da postane predsednik. Da li je nam potreban lopov predsednik? Ne, nije nam potreban. Upravo tako, Maša Blaze. Ne želimo prevarante u Brugevnu, ne želimo da gradonačelnik ovog grada bude fake Maša Blaze. Ne, ne i ne. Ne, ako bude postala predsednik, definitivno će me izbaciti iz ovog grada i više nikada neću moći kročiti ovde. Mašo, na nama je samo da čekamo taj meetup i da sve ovo uništimo. Upravo tako! Mašo, please, uskoro kreće meetup. Uskoro kreće meetup, brzo, Ultrase, brzo. Vidi. Šta? Oni kreću. Oni kreću, Ultrase, oni kreću. Pusti ih da krenu. Ne još. Trči, Maša Blaze! Sada, brzo! Hajmo naš auto, brzo, Maša Blaze! Hajmo brzo auto! Moramo ih razotkriti, ovo je njihov kraj! Eno ih! O! Ne? Okej. Gdje to idu oni? U Brugevnu školu? Tamo je meetup, sigurno! Da, tamo je najvjerovatniji meetup, zato što se tamo nalazi auditorijum. Ona ulazi? Gledaj, obučena je totalno kao slender. Idemo. Hajmo, brzo. Dobro večer, gospodine. Dobro večer, gospodine. Mi smo novinari.
Pa, gde vi idete? Unutra. O, unutra smo krenuli. Mi smo fanovi Maša Place. Možemo da uđemo, zar ne? Da, mi smo najveći fanovi Maša Place. Privatna ovo je privatna žurka. Da, ali mi smo platili, možemo da uđemo. Da, platili smo. Tako je, da molim vas. Pup, i malo sa strane, da možemo da uđemo. Da. Mičite mi se. Ali platili smo. Dajte da vidim. Pa nismo znali da trebamo da ponesemo karte. Tako je. Nismo imali pojma da je to potrebno. Da. Pešte ili zovem policiju? Okej. Ultrasovi plan nam je propao. Nemamo puno vremena. Sigurno je sada već na mitingu sa svojim fanovima i sigurno fejka da sam to ja. Ne želim to dozvoliti nikako. Maša, imam plan. Da? Prati me. U redu. Hej, gospodine, evo su tamo Maša i Ultras Place, brzo. Da, brzo, dok ne budu otišli, brzo. Tamo su. Tamo, ajde brzo, Ultras, brzo. Dađi ovde. Okej. Gde idemo, Ultras? Šta? Oni je čekaju. Šta je ovo? Pa to su tvoji fanovi, najvjerniji. Ne, to su slenderi, to nisu moji fanovi. Šta? Dođi ovde, bolje da se sakrijemo. Šta oni to rade? Kakvi su ovi znakovi koji imaju? Vidjet ćemo kasnije. Ćao svima, slenderi moji, hvala vam. Maša Place, oni se raduju. Da li su oni stvarno platili 15.000 robuxa za fake meetup? Oh my god. Ne mogu da verujem, Maša Place, oni su poludeli, vidi. Oni su totalno poludeli, gledaj, zaluđeni su. Jel imate još robuxa za mene? Maša, evo ti milion robuxa. Milion robuxa? Žive! To bila je 5 miliona robuxa, šta? To! Vidi koliko je robuxa dobila! Da, vidim, šta oni to rade? O moj bože! Sedite, hvala! Oh my god! Maša Place, ona ima mikrofon! Slušajte sad! O, jako zanimljiva Maša Place! Kako sad ta glupost ima da im kaže? Verovatno neku veliku glupost! I neistinu! Tako je! Maša, ovi ljudi su poludeli, vidi, svi pišu, a? Kandidujem se za predsjednika Brookhavena, dobro, to znamo. Ali sigurno, Maša, neće ospitati da postane. Da, nema šanse. Fali joj još glasova. Da, i neće pobediti 100%. Nema šanse da pobedi. Podelit ću vam papiriće. Kakve papiriće? Pazite za mene. O? Ona je napravila ovaj meetup da bi im uzela novac. I glasove. Da, i glasove. Vaši glasovi su finalni. O moj bože. O ne, ovo je velika katastrofa. O ne, tako je blizu ostvarenja svojih ciljeva. Moramo da je sprečimo u tome pod hitno. Tu sam za 5 minuta. Popunite ove papire. Ne, neće vada ovo uraditi. Utrze kada popune ove papire i kada ih bude uzela, to je kraj za mene. Moja karijera je gotova, uništit će me. Vaše vreme je da kažemo svima istinu. Da, ali misliš da će nam poverovati? Moramo da vidimo, Maša, šta smera. Ništa mi nije jasno. Ni meni. Svako je dobio svoj papir, Maša, ovo su zadnji momenti tvog života u Brookhavenu. Ne, ne želim biti izvučena iz Brookhavenu, ne želim biti proterana odavde, želim biti Maša Place i želim da svi znaju da sam ja Maša Place. Maša, prati me, brzo! Okej, gde idemo, Ultrase? Moramo naći zadnji ulaz, no? Šta će nam zadnji ulaz? Okej, nema ga security. U redu. Maša, moramo da se popnemo iza bine da vidimo šta sada radi. Iza bine? Da se popnemo iza bine? U redu. Idemo, Maša, odavde, ali moramo biti mnogo brzi. O, moramo biti prebrzi, nemamo puno vremena. Maša, ovo su tvoji zadnji momenti. Moji zadnji momenti, ne želim da mi ovo budu zadnji momenti. Ne, pasno, Mašo. Haj, multra se. Evo ga, Maša, prvo za me, dođi. Okej. Dan poslava predsjednica, uništit ću Brookhaven, šta? Svi fanovi će da rade za mene, kao sluge i robovi. Šta? O moj bože, Mašo, moramo sada... Moramo ovo da sprečemo iste sekunde, hajmo. Mašo, kreni. Krećemo, sada je trenutak istine. Ljudi, ovo je prava Maša Place. Ja sam prava Maša Place, ljudi, ovo je fake Maša Place. Šta, ko si ti? Što je kopirate? Ma ko je kopira, ljudi, da li mi ne prepoznajete? Pogledajte sada. Da li vi vidite da sam ja prava Maša Place? Wow, ti si fake Maša Place? Oh my god, kako možete poverovati da sam ja fake Maša Place? Pa vi ste moji fanovi, zašto mi radite to? Da li želiš da pokažemo naš dokaz? Na ovoj kameri imam sve dokaze. Ljudi,
slušajte me pažljivo, na ovoj kameri smo snimili sve kako ona laže, kako vam krade pare i kupuje glasove, ona je fake Maša Plejs, imamo sve dokaze ovdje i pokazat ćemo ih ukoliko ne budeš priznala da si ti fake Maša Plejs. Upravo tako, ona je fake Maša Plejs, on se ophodi jako loše prema ljudima, vređa ih, uzima im novac, jako je loša osoba, molim vas nemojte joj vjerovati, da li bi prava Maša Plejs bila takva? Ja sam prava, nikad, ne, to je laž, ja sam prava Maša Plejs i svi treba da znaju istinu. Okej ti, slušaj me vamo, ako objavim ove videe sa kamere, ići ćeš u zatvor na minimalno 15 godina, da li ti je to jasno? Okej ljudi, ja sam fake, izvinite ljudi. Rekao sam vam zašto nam niste verovali. Zašto nam niste verovali, upravo tako. Šta, izvini Mašo, trebali smo ti verovati, Mašo izvini, ljudi sedite svi na svoje mjesta, moram nešto da vam kažem. Ljudi, pa kako ste pali na ovu prevaru, ne mogu da verujem samo na svoje mjesto ljudi. Ovo je najveća prevara ikada, ljudi svako na svoje mjesto, želim nešto da vam kažem. Vi ste moji fanovi i ja nikada ne bih uzimala novac od vas. Tako je. Nikada vas ne bi prevarila i nikada vas ne bi vređala. A lažno Maša Plejs je bila upravo takva. Predstavljala se kao da sam ja na svim društvenim mrežama. Želim da znate da se uvek trebate paziti. Tako je, ljudi, izgubili ste puno para zato što ste verovali nekim internet prevarama. Morate ljudi da pazite sa kakvim profilima se dopisujete i kome verujete na internetu jer eto vidite, napravili ste grešku, izgubili ste novac i mogli ste da upadnete u velike probleme, tako da budite pažljivi ljudi moji u budućnosti. Upravo tako, na internetu nikada ne možete 100% verovati nekome ukoliko tu osobu ne poznajete. Tako je. Hajde da proslavimo ovo uz malo muzike i da napravimo pravi besplatan meetup sa Mašom Plejs. Jej!